Eto, videli ste ovaj prolaz koji se radi na Terazijama. Idemo sad do Sremske ulice, preko Trga Republike. Mala kiša danas u Beogradu. Evo tamo preko puta su radovi u Sremskoj. I na dva prolaza. Idemo ovde dole na semafor, pa ćemo da pređemo tamo. Evo gde su dvije radovi. Ovo čeka popločavanje. A ovo je ovaj prolaz koji se radi. Čeka na strešnicu. Ovo tamo prema Terazijama je popločano.
ovde dole prema Zelenom vencu. Prolaz čeka zastakljivanje nastrešnice. Izgleda dosta šire sada ovde. Ima više prostora za pešake. Sad se samo rade ove stepene i nastrešnice, a dole unutar prolaza još nisu počeli radovi. Koliko ste videli, popločavanje je pri kraju. Hvala vam pažnji i pozdrav.